Dobar dan svima. Hvala vam što ste došli. Ovaj nisam prvo očekivao ovoliko ljudi da će da dođe uopšte. Mislio sam da će biti samo par ljudi da popričamo malo, ali dobro, ovaj, svakako mi je drago. Drago mi je što sam se vratio u Zvezdu posle pola godine. Ovaj, kad sam odlazio, rekao sam da imam još stvari koje nisam završio u Crvenoj Zvezdi. Vratio sam se ovde sad, u toku su kvalifikacije za Ligu šampiona. Počelo je prvenstvo. Jako mi je drago što sam se vratio. Većina ekipe je ostala ista, svi su u klubu ostali isti, tako da sve poznajem, sve znam kako funkcioniše i lako ću da se naviknem na novi sistem i na novu igru i na nove saigrače i na sve, tako da sve u svemu jako mi je drago što sam opet ovde. Trajalo je dosta dugo, mislim, ja ovde kad mi je završila se sezona u Saudijskoj Arabiji, došao sam ovde pred proslavu titule, ja i Nena Krsičić smo došli ovde, bili smo na terenu, tu malo pričali sa Mrkelom i sa Terzićem i tu smo se malo šalili o povratku i svemu, niko to nije tad shvatio ozbiljno. Ali eto, kad sam otišao na pripreme u Austriju, do novi stručni štab u mom klubu, novi predsjednik, nova uprava, svi su novi u klubu bili i odmah da pokažu tu neku snagu. Počeli su da sklanjaju sve nas strance koji smo već tu, evo ti na primjer, i sklonjen će biti ovaj Carlos Eduardo koji je već 4 godine u Al-Hilalu, koji je momak odradio fenomenalne 4 godine tamo, on će biti sklonjen, Soriano, Botija, eventualno ja, golman ovaj Habsi, tako da generalno su počeli da sklanjaju sve igrače i da pokažu moć, taj novi predsjednik da pokaže moć svoju. Ali meni je rečeno bilo jedno 7-8 dana, ako ne i 9 pre nego što sam došao ovde, da mogu da tražim sebi neki klub, jer su doveli jednog Koreanca koji će mene da zameni. Prvo su hteli da me prodaju, ja nisam hteo da idem na prodaju, ja nisam hteo da idem bilo gde u Aziju, jer oni su imali plan da me prodaju, ja mislim, u Kinu, ja nisam hteo. Ja sam hteo samo da se vratim u Evropu. I tu je ispostavilo se tako da sam pričao s par ljudi i pričao sa ljudima iz Zvezde i oni su izrazili želju da me povrate ovde. Ja sam se naravno složio sa tim i to mi je bila jedina želja. Znači, ja kako sam se vratio u Evropu, jedino ću se vratiti ovde da igram, jer sve poznajem i mnogo lakše ću da se uklopim ovde nego bilo gde drugo. I bio je baš težak proces, jedno 6-7 dana se čekalo sve i svašta, ali to kroz tih 6-7 dana moglo da se završi sve u 2 dana. Da se radilo kako treba, da se sve završilo u pravom smislu, da se radilo, kako bi rekao, da su oni hteli da završe te neke papire malo brže, moglo se to brže završiti, ali sve u svemu, nemam ništa protiv nikoga ni ničega, sve se završilo dobro i ja sam opet ovde. Žao mi jeste što sam otišao odavde u januar, ja sam naravno rekao to i dosta puta da ja nisam hteo da idem, ali ne samo to, ja sam gledao i 2 stvari tu, morao sam da gledam i kako da pomognem klubu kao Crvena Zvezda, što je, jer naravno meni je prvo bitno da pomognem njima i naravno sebe da obezbedim i pomognem sebi i svojoj porodici. Tako da te 2 stvari su presudile da odem i naravno žao mi je što nisam odigrao sezonu do kraja i proslavio titulu, ali ipak eto, vratio sam se i bio sam tu na proslavi titule i sve to, ali to je fudbal, tako ne možeš uvijek sve da planiraš kako i da bude sve kako ti želiš, moraju neke stvari da se dese tu neplanirane i eto tako se desilo. Ja sam bio na odmoru u Dubaju, pa sam bio onda sa reprezentacijom i sve je ovo ispalo tako da se transfer završi. Samo mi je krivo bilo što nisam mogao lepo da sednem sa svojom porodicom, da porazgovaram sa njima jer su bili ovde, ja sam bio tamo sa reprezentacijom. To mi je malo krivo bilo, ali dobro, to je fudbal. Priključio sam se ovde sad ekipi koji su već u drugom kolu kvalifikacija. Sad imamo taj revanš u sredu, mislim da je ekipa kvalitetna, mislim da Zvezda ima jedan jako, jako dobar tim, da su se pojačali u mnogo pozicija. Mislim da može da se desi, ja verujem u to, da može da se desi opet Liga šampiona. Naravno da ne bi verovao u to, ne bi uopšte ni mi kao cijeli tim ne bi trebali da igramo ove kvalifikacije, da ne verujemo u to. Tako da ne samo ja, nego i svi u klubu, i stručni štab, i igrači, svi veruju u to da opet može da se igra Liga šampiona i mi ćemo sve da uradimo da se to opet desi. Mislim da je ekipa jako kvalitetna, da imamo jako dobre igrače, pojedinci koji su i ostali su jako dobri. Tako da sve u svemu, mislim da će ipak malo vremena trebati da se igrači još bolje upoznaju, igraju na terenu, se upoznaju i da će sve da funkcioniše dosta bolje. Ali sve u svemu mislim da
da je ekipa jako kvalitetna i da može da se igra Liga šampiona, Bože zdravlje. Mislim da je prošle godine, mislim da je bilo tu dosta više emocija, naravno što ste rekli i sa Vujadinom i sa Radonjićem i Nenadom Krstićićem tu i Srna je bio tu. To su bile veće emocije možda nego sad, jer ti momci njima možda malo i drugačije kad nekom našem igraču, tako šta znači našem igraču Crvena zvezda nego što znači jednom strancu Crvena zvezda, tako da su tu malo veće emocije bile, ali mislim da je strast i želja ista ostala u igračima i isto se grize na terenu, ja bih rekao, ja ne bih rekao da nijedan igrač ovdje igra sa malo manje emocija na terenu, jer ne možeš jednostavno, i što se vidjelo u sredu, 34.000 ljudi je bilo tu, se jedan igrač je hteo da igra. Mislim da niko nije štedio sebe, ni bilo kako tako da je pokazio neke manje emocije. Samo što je drugačije to što ste vi navikli, jer Vujadin, ajmo reći, zvezino dete i on je tu uz tribinu, uz sve igrače, navijače, on je tu glavni bio i naravno to malo nedostaje, ali mislim da na neku ruku i ovaj sad mentalitet je isto dobar, jer ovaj mentalitet je malo na drugačiji način isto dobar i dobro će doći celoj ekipi. Mislim da ne mogu da kažem sad da je bolje onako ili bolje ovako, jer svakako tim je tim i tim mora da funkcioniše kao jedna zajednica, svi da vučemo ka istom cilju. I prošle godine smo svi želili Ligu šampiona i ove godine svi to želimo isto, tako da mislim da je, naravno, faliće i Vujadin i Srna i sve te emocije i Nena, ali mislim da se to može kompenzovati na neke druge načine. Što se tiče drugog pitanja, tu sam igrao kao desni bek, da, mislim, nemam ništa mnogo da kažem o tome, to je takav sistem, kad imamo loptu igramo s tri pozadi, kad nemamo loptu ja sam tu kao desni bek. Ja naravno tu sam kao igrač da ispunim želje od šefa i sve što on kaže, naravno ja moram to da ispunim i da radim i sa zadovoljstvom ću to da radim koliko god ja bio ovde. Tako da, gde god ja igram, ja sam rekao, meni je bitno da ja igram, da mogu da pružim ekipi svoj maksimum i da dam sve od sebe što ću da dam, da li bio golman, da li bio desni bek, štoper, zadnji veznik, šta god, ja ću da dam uvijek svoj maksimum. Ali za Helsinki ne znam, stvarno ne znam šta bi vam rekao, to je naravno, ja ne planiram tu ništa, nego ja sam samo igrač i šta mi kažu, ja to radim. Milunović, ja mislim, je jako dobar, kvalitetan, iskusan igrač, prvenstveno je jedan jako smiren i normalan momak, porodičan čovjek. Na terenu deluje jako smireno, nisam imao priliku toliko da i na treningu igram zajedno sa njim za sad, jer naravno kad sam ja došao, momci su već pripremali za Helsinki i sad smo se mi pripremali za Niš, tako da nismo imali neku priliku da igramo zajedno, ali što se tiče na treningu, momak je jako vredan, radi i mislim da je to jedno dobro pojačanje za Crvenu zvezdu. Kad je došao, naravno kad sam ja otišao, on je došao, tako da vidjet ćemo šta će biti u budućnosti, da li ćemo ja i on igrati zajedno ili on i neko drugi ili ja i neko drugi, ne znam, vidjet ćemo šta, to je do šefa naravno šta on odluči, a mi smo tu što sam rekao da ispunimo te šefove želje i da damo maksimum na terenu. Šta očekujem tamo, mislim da će biti totalno drugačija utakmica, naravno igra se na veštaku, bit će, ja mislim, jedna tvrda podloga, mnogo brži teren, oni će morati da izađu da nam da, ne daj Bože da nam daju go, ali da jure golove, oni će da napadaju, ja mislim, malo više, ali mi moramo biti smireni tu, da igramo pametno, da ako možemo da damo go što pre, jedan da smirimo odmah utakmicu, to bi bilo jako dobro, ali očekujem da će on igrati jako slično kao što su igrali ovde, samo što će biti drugačiji teren i oni su malo više navikli na taj teren i mislim da će znati bar malo drugačije da igraju. Ali ne očekujem sad da će biti tu neke drastične promjene kod njih. Mi ćemo danas i sutra da odradimo i analize i da i pogledamo još jednom. Tako da vidjet ćemo šta će biti. Mi ćemo se spremimo maksimalno i da damo sve od sebe da prođemo ovaj drugi krug i da sljedeće sedmice igramo taj treći krug kvalifikacija. Šta mi je najviše nedostajalo? Pa nedostajalo mi je najviše to što je mogla moja porodica da dođe na stadion, da me gleda dok igram. To mi je nekako najviše nedostajalo. I naravno ta, kako bih rekao, atmosfera u svačionici, to da dođeš u svačionicu, da se smeješ svaki dan, da imaš s kim da porazgovaraš na našem jeziku, da imaš s kim da odeš posle na ručak, na večeru, da imaš jednostavno tu neku emociju kad izađeš na teren, kad je stadion prilično pun, to mi je nekako nedostajalo.
Tamo su isto stadioni bili puni, ali nekako drugačija je emocija, drugačija je bilo igrati tamo pred punim stadionom i ovdje. To mi je nekako nedostalo i nedostalo mi to jednostavno što posle utakmice sam mogu uvijek da vidim majku i oca i brata tu. Posle utakmice to mi je isto falilo, ali eto, sad opet imam priliku to sve da uklopim i da radim. Pa nije moguće, zato što Salzburg se direktno kvalificirao za Ligu šampiona. Pa vidi, ne možemo mi da pričamo toliko unapred, jer to je već mjesec dana unapred. Moramo da gledamo korak po korak. Moramo da gledamo sad u sredu da rešimo ovu utakmicu što bolje možemo i onda da gledamo u prvencu da rešimo te utakmice. Jer sve što bi ja sad rekao bi bilo suludo da kažem, može da se ponovi, pa se ne ponovi, pa da mi vi kažete za mjesec dana što si rekao, pa nije se desilo. Ili tako neke stvari, tako da vam iskreno kažem, ja se iskreno nadam da će nešto slično tome da se ponovi, ali o tom potom. Pa emocije, ja mislim da hoće, naravno, ja kažem iskreno, ja nisam igrao sad u sredu, ali bilo je 36-7 hiljada ljudi. Ja sam se naježio čim su momci izašli na stadion, ja maltene kao da sam ja igrao, ja sam se preznojio na klupi iz jednostavno te neke želje, iz strasti, jer je mnogo lepo bilo to opet doživjeti, razumeš? Ali voleo bi da se nešto tako ponovi i da će Bog, eto, da samo mi svi budemo živi i zdravi. Nažalost, to što se Branku desilo nije nam trebalo sad, nije nam trebalo nikad, ali desilo mu se to i nedostajeće nam mnogo, ali bitno je da svi mi igrači budemo živi i zdravi i da svi vučemo ka tom nekom jednom pravcu i naravno i svi ljudi iz kluba i navijači, da bi naravno opet mi obradovali sve ljude u Srbiji koji navijaju za Zvezdu za neki mjesec dana kao što smo prošle godine. Da, bio sam kad smo sleteli na pripreme, bio sam tu na aerodromu, iz neke šale sam postavio nešto na Instagramu, pa sam imao jedan slobodan dan, pa su nas pustili, otišao sam sa jednim drugarom u Salzburg, sam otišao i pustili nas na stadion. Jako je lepo bilo prisjetiti se toga, bio sam jedno desetak minuta tu i stvarno je bilo lepo, prazan je stadion tad bio, ali moglo se zamisliti kako je bilo tad kad je bilo, ja mislim, 30.000 ljudi otprilike, gdje je bilo jedno 28.000 naših navijača, ali stvarno je bilo jako lepo i prisjetiti se toga. Ja kažem, ja dok sam živio u Arabiji, ja sam bar dva put sedmično gledao tu utakmicu i utakmicu protiv Liverpoola, tako da bukvalno sve detalje znam na pamet. Mi smo imali prošle godine jako tešku grupu u Ligi šampiona i mi ni jednoj utakmici nismo bili favoriti. To se znalo, znači ne možeš da budeš favorit protiv Liverpoola, Pariza i Napolija. Tako da mi smo se jako dobro snašli što se tiče toga, manje pritiska nekako imaš kad nisi favorit, manje ljudi pričaju o tebi, više ljudi priča o njima, tako da nekako skrene se ta pažnja sa tebe na njih, ali generalno mi kao profesionalci, profesionalni klub i igrači, sve to nama to ne sme da smeta i ne smeta nam. Što se tiče, što kažeš, Kopenhagena, ja kažem opet, moramo da prođemo sad ovo u sredu. Kopenhagen je naravno jedan veliki klub, koji je igrao dosta puta Ligu šampiona i stvarno je, ja mislim, ako nije i najveći klub u Danskoj, tako da ne znam šta bi ti rekao, ja bi volio jednostavno samo mi korak po korak da idemo kroz svaku utakmicu, da igramo bolje i bolje i da prolazimo to, ali sve u svemu, nama je bitno samo da se mi koncentrišemo, da li to bio Kopenhagen, da li to bio Helsinki, da li to bio kogod, nama je samo bitno da mi radimo ono što mi znamo i vjerujem da Bog će da odluči šta će da se desi na kraju utakmice. Ako uhvate slobodnog vremena da dođu, sa Giovinkom sam se dogovorio, sigurno će da dođe. Gomis, vidjet ćemo sa njim, on je malo drugačija priča, ali sa Giovinkom sam se dogovorio, on će sigurno da dođe prvom prilikom kad bude imao slobodnog vremena. Tako da jednog dana će on biti ovdje na Marakani. Fudbal je tamo jako dobar. Mogu da kažem da je jako, jako velik nivo fudbala, zato što svaka ekipa ima 7-8 stranaca koji su, da li su igrali u Portugalu, u Brazilu, negdje u Evropi. Svi su jako, jako dobri igrači. Naravno i lokalni igrači su jako dobri, tako da mogu da kažem da je tamo liga jedna liga koja će iz godine u godinu da bude bolja. Iz par razloga što se mnogo para ulaže u tu ligu, mnogo igrača idu tamo. Tako da evo i Danijel Aleksić je otišao tamo sad nedavno, vidjet ćete i on će vam reći isto, malo je teže za život, ali je fudbal dobar i mi smo prošle godine imali baš dosta utakmica
maltene ovde kao sa Zvezdom igrali smo ono subota, sreda, tako da nisi imao mnogo vremena da radiš nešto drugo sem fudbala i tako vreme prođe i brže. I mogu da kažem da je tamo fudbal u toj državi, ja mislim da će da se razvije da bude jedna ozbiljna liga i ozbiljna država za fudbal.